Gotovo. Bome, jes. Milice! Milice, pa ti si mi, Milice. Kad se ti misla javit? Ono, prost glupo je ispalo. Stvarno, nekako svi slučajno došli do mene. Ja? Evo i ja slučajno došla. Valjda nisam zadnja saznala da si stigla. Sreća da sam te pripoznala. E, eto. Ajmo, molim te, reci koliko skila izgubila. Previše. 20. A ono, slušaj, zdrava prehrana, puno vježbe, planinarenje, eto, to ti ode samo. Izgledaš bolesno, sasušila se, kate larša, glava ti je ostala ista. Ajde, baš ti hvala. Ali meni se sviđa, evo i svi drugi su mi pohvalili. A, šta će ti ljudi reći, prije su ti govorili da ti kila dobro stoje. Ajme, Milice, nećete se oko njenih kila sasvađati. Ne svađam se oko kila, briga mene za to, ali da izgleda zdravo, ja rič ne bi rekla, ali ovo ti je stvarno katastrofa. Sestra ti nikad ne bolje izgleda. To se moja sestra boji da ću ja sad bolje izgleda od nje, zato ne. Dakle, ti se još u zaglavama nije rodila. Vedrana, nismo završili, ajde, Jan. Čekaj, nećeš. Ajde, dokaj ću, nećeš.